Zorana, što nas toliko ne voli? Što je prvo pitanje? Što vi mene ne volite. Kako to? Mi hoćemo s tobom da ostvarimo saradnju, a nikako da... Pa zato što uvijek plasirate neke do pola priče, izbacujete delove teksta i ostalo. Dobro, jel ima neka situacija u skorije vreme koja će... Evo sad ova poslednja. Dobro, misliš na muško-ženske odnose, misliš što si pričao. Izvučete, znači prvi deo kažete, pa onda izvučete zašto materijalno nije, odnosno jeste bitno, odnosno cijelu poentu priče, pa onda nastavite dole sa ostatkom. To nije tačno. Jeste. Nigde, ni u jednim novinama nije izašlo deo da meni muškarac ne treba da izdržava finansijski, samo izašlo da, a tačno je to je bilo u sredini, pogledajte intervju. To, znam, ja sam prekucavala taj tekst, Telegraf RS, mi imamo to u tekstu, 100%, verovatno nisi dobro videla. Ja sam odlično iščela. Ne treba da pričaš u globalu, pa nije dobro, lepo. Ali u principu, mislim, uvek se izvuče iz konteksta ono najgore. Što stalno komentarišu tvoje izjave, muško-ženski odnosi, šta tu njima smeta, ti si rekla da želiš moćnog muškarca pored sebe koji ima novac, ti si isto uspešna žena, šta tu ima? Ja sam rekla da on treba da ima novac, ja sam rekla da on mora da ima više od mene, odnosno od svake žene sa kojom je, to je velika razlika. Rekla si da mora da te radi i da od 16. godine imaš neku svoju listu u velja, pa koje to kvalitetno muškarac mora da posjeduje da bi svoje mesece? Pa to je sad stvarno malo privatnije da bi se pričalo o tome, ja generalno izvinim. O muškarcima ne govorim javno, tako da... Kad si na početku počinjala, svi su kritikovali influencere, youtubere, ti si bila isto za sve njih kad si počela, ali evo sad influenceri u suštini najbolje žive kad je ovo doba korone. Slažem sam, ima je posao sam. Pa ne znam, sad stvarno ne znam kako drugi žive u ovom poslu i prosto mislim da svaka karijera ima... Većina ljudi, ja mislim, osim pevača i dalje normalno radi, tako da... I o tebi sad postao u normalnim granicama, povećao se, smanjio kako... Normalan je, kao što je i uvek bio. Samo od YouTube-a? Pa kod nas zavisi koliko postoješ, u Americi može i više nego dobro. Jer je drugačiji, prosto tamo se mnogo više plaća po reklami koja je gledana, ima tu svega. Poznata si da voliš da kupuješ u skupocenim brendovima, jel ti se dogodilo da dođeš na kasu, da platiš a kartica? Ne, pa mislim, to ne može da se desi, valjda znaš šta možeš da priuštiš i šta možeš da kupiš. Jesi crni štek potrošilo među vremenu ili je tu? Ne. Kada ćemo moći da vidimo pravog pored tebe? Nikada. Nikad, više medijima nećeš da predstaviš? Pa, mislim, nikada ga ja nisam ni predstavljala, to je bio jedan mali... sticajem okolnosti izlet, ali ovo sve ostalo, ja nikada niti sam šta potvrdila, niti sam šta demantovala. Jednostavno, svako radi svoj posao. Kažu da svaki fudbaler koji hoće malo pažnje nakači se na tebe, je li to tako? To je istina. to je istina. Kako je sad emotivno stanje? Srećna, zadovoljna? Odlično. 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 Pa to su sad već ličnija pitanja, ali emotivno stanje je odlično. Možemo nešto uskoro da očekujemo, nastavak neke knjige, parfeme, ludila, šmita. Dva body mista, izlazi sveća, izlazi još par nekih proizvoda, tako da radi se. Hvala ti. Kakva sveća je u pitanju, pošto imali smo priliku da neke slavne glumice da naprave neku sveću sa mirisima, da sam ne kažem čega? Ne, prvo, mislim, bit će tri različite sveće, jedna je u mirisu prvog parfema, a druge dve će biti isto varijacije na temu. Jednom prilikom si na YouTube rekla da si kupila neke tablete za smirenje za psa, da je to dozvoljeno. On je sad miran, jesi mu dala to ili on inače? On uopšte nije miran i on te tablete nije ni probao. To je drugarica moja koja je ovde sa mnom mu je našla, pošto on ume da bude tako malo neposlušan. Ali generalno mislim to su tablete na biljnoj bazi koji je veterinar sam rekao. Na primjer to se daje kada pas putuje da bi bio miran, da bi spavao, da ne bi, ali još uvijek ih nije probao, tako da ne znam.